Zašto je ovo bilo glupo izvedeno od strane onih koji su režirali? Ja sam vam doneo ovdje podatke sve da vidite, kompletan materijal Srbija voda. Vidite, dragi prijatelji, kompletan materijal, tu su stotine stranica, desetine, 78 stranica. Materijala. Knjiga kompletna. O čemu se radi? Pa još od 85. godine postoji ideja da mi zaokrenemo tok reke Ibar i oni ostaju bez celog jezera, nema gazivoda, nema ništa za njih. Nama ne treba nikakav terorizam i to odlukom vlade Srbije promenimo tok reke Ibar i to su tražili ljudi, muslimani, bošnjaci iz okoline naselja Ribarići, uradimo to i oni nemaju jezer uopšte. Ja sam bio protiv toga uvek. Nisam želeo da prirodu koristimo za političke potrebe. Ja sam za to da kad im je potrebna struja, da im mi damo struju. Pa mi smo se za to borili. Pa mi smo 10 miliona evra platili ovaj vodovod koji je trebalo da nas spoji od Zubinog potoka, od Gazivoda do Kosovske Mitrovice. Mi to da uništavamo. Neko je to mnogo glupo smislio. To nikada nije bila naša politika. Nama nikakav terorizam za to nije potrebna. Jedna administrativna odluka. Administrativna odluka i treba nam koliko? 2 meseca radova na tome. Kraj priče. Oni nemaju ni jezero za napajanje Obilića, niti bilo što drugo. Potpuno zakonita, legalna i legitimna odluka. Samo što sam ja bio protiv te odluke. Da vam to otvoreno kažem i kao predsednik vlade kada su mi to predlagali. Neko ko je smišljao, režiser je bio mnogo gluplji nego što su oni umislili.